S osjećajem velikim i onda je ovaj ludak ušao i šta se ti si kao voditelj, ne razumijem? Imaš neki koncept, nešto kao da kad treba da uđeš, kad ne treba da uđeš? Pravi voditelj nikad nema koncept, on ima sve u glavi da te ja naučim. A ti imaš u glavi to što si mene prekinuo. Vala, pogledaj kolika mi je glava, vala, ima nešto u njoj, to je sigurno. Pa malo si podelio i uši. Pa to ti je zato što si me prekinuo, evo. Ako ti je rekla, znači druže... E, ajde ti meni, brate, nešto otpevaj onda. Otpevaću ja tebi, nego samo da kažem, znači... Nemoj ti, meni ništa kaš, nego pevaj, ajde. Prekinuo si devojku, znači... Doveo sam ti devojku, doveo sam ti devojku ovde, pa došao sam da vidim šta radite. Devojka za udaju, devojka! Ajde, pevajte, ja neću da vam smetam samo... Ti neću da smetaš, pa sad kad si mi ušao, ajde sad ti pevaj, da čujem ja tebe. Imaš nešto onako što... Imaš neku želju? Imam jednu želju, da ti tvoja medna usta još jednom poljubi. Dobro, to sad baš nije pametno što radiš, ali... I onako sam već poludeo od kad si došla, ali... To je samo pesma, jedna lepa pesma, ovaj, cvele zna. Ajde, ovaj, ti meni, ja sam čula u stvari, malo pre dok smo nezvanično ovako, ovaj, čakulali, jel? Čakulali. Ne znam, voditelj, pa ti si voditelj. Ma ne pričam s tom, uvredila da ti super imitiraš, pa bi ja žela da čujem koga ti ovaj... Šta sad, kao ti si Marina Tadić pa dođeš ovdje u emisiju, iznaj mi te ovaj... A ne, a ti si mi ovaj... kao bitan voditelj da me prekidaš u iznaj mi te u ovaj sa dva padeža, razumeš, što samo više obožavam te, volim te, želim te i tako. Nemoj to. Nemoj ti da ređiš moje ovde... fanove. Ma, fuh, jaki su ti fanovi, ako imaš fanove kao što si, je on. Izvini, i ti si bio jedan od mojih fanova, celo leto si bio na splavu gdje sam ja pevala. To nije tačno. To je tačno. Tačno je, tačno, ja sam vidio kad sam dolazio. Stalno sam dolazio, normalno sam dolazio. Tako da, molim te, čuti. Molim i ja tebe. Ajde sad ti nama lepo nešto otpevaj. Čula sam da super imitiraš i ajde sad nekog imitiraj. Kad sam ja mogla tebi da pevam, hoću ja da slušam tebe. Ustani da izimitiraš, stani ovdje pored Marine. Pa evo, pošto želim da imam kompletan u ovaj ugođaj. Pa ja mogu da ti izimitiram, pošto je sad slavni Ekrem Jevrić. Ko je postao popularan. Ko je taj? To ti je Ekrem Gospoda. Aha, ne znam, ali ajde. Zvezda Kanade i Amerike, jednom sam ga imitirao. Aha. I ljudi su vidjeli da ja to dobro radim. I eto, sad to da ti pokažem ajde. Koliko hoćeš. Ajde. Nije baš ono sad, znaš, ali pokazat ću ti. Evo živim u Njujorku gratu, živim, radim, a i samo ratim, kuća posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća, eto šta znam, ništa ne znam, a gdje da znam, kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća, no taj no, nothing ara no. Otišla si jednog dana i odnela dva jorgana i didi. Pa šta sam stavio? Nemoj ti, molim te više. Čekaj, ti posle kažeš da imaš normalne fanove. Ti si pokazao svoje. Znaš kad ću više dođem u tvoju svirku posle ovoga? Znaš kad ću ja da dođem u tvoju emisiju, više nikad. Katastrofa je. Dobro, i onako sam teo da ti kažem da ne dolaziš, neće biti ni posle. Ali već kad si sama... Onako si teo da mi kažeš da se ova neće ni emitovati. Pa emitovat će se. Zato što nemaš koga drugog. Zato što je Marina Tadić tu, ipak ono. Mislim, imam ja respekt ovo, jako ti mene vređaš i ovo je tvoj ovdje. Ne, respekt ti si prekinuo. Ja je pio, kad sam te ja pio? Prekinuo si me to. Ja najviše mrzim kad pevam nekom osjećajno onako i neke tako divne pesme, da mi neko prekine. Devojka je pevala meni, znači, pevala je meni sa velikim osjećajem pesmu i ti si upao ko indijanac neki ono kao pevaš pesmu. A stvarno si malo, ličiš malo na indijanca? Sad kad bolje pogledam. To je meni malo smešno sad. Dečko. Što se tebe tiče, ovaj, ono, neću mi ništa više, kažem mi. Ti budiš srećan što si dobio Marinu. Znaš, ja to je pod srećan, jedan. Ja sam srećan. U emisiji, a ja sam došao samo da vas obradujem, mislio sam moje prisustvo će vam se ono obradovati, a vi me terate, tako da... Mene je obradovalo to što je ona došla, a ti možda izađeš slobodno. A doviđenja, prijatno. Doviđenja.
kako li ispalo to, a? Mislim da je okej. U, da, evo, ovo je već gotovo. Ti voliš malo reš? Obožavam. Da, da, ovo je reš. Odlično, odlično. Odlično, to je tamo, gotovo. Eto. Nisam sumnjio u tebe, majke. Ful. Eto. Evo imam moju pretposlednju želju, pošto je peta, trebam da platim. Aha. Kako god treba, ja ću platiti. Dobro. Ali, eto, pretposlednju želju. Nije Ajde, šta sa me reci? Juhu! To je želja? Jedna masaža, ako može. Masaža? Može, masaža, može. Ti samo zatvori oči i opusti se. Ali nemoj da otvaraš oči, moraš da budeš skoncentrisan na moje dodire. Uvek. Šta god da se desi, ne otvaraj oči. Jel treba malo lakše? Pa nisam znao da imaš tako jake ruke. Pa, difovka, šta da ti kažem. O, svaka ti čast. Hoćeš malo niže? Može malo niže, donji deo me baš nešto. A, malo bi niže, a? O. Jel dobro to tako? Jel uživaš? Pa pazi. Jel osjećaš te moje dodire, mekane? Kad me ti masiraš, uživam u svakom slučaju, ali ovo je malo ono, znaš. Šta je? Ovo ti je baš ono, znaš. Šta je to baš ono? Pa jesi hteo masažu? Pa šta ti kažem, ali nisam sanjao da će ovako da bude. Pa san, evo sad sanjaš. Jao. Ja bih voleo malo da ja sednem na tebe, tako. Jao. Jel to okej? Okay? Jao, lepule, sad je bolje. Samo nemoj da otvaraš oči, uživaj. Uživaj, uživaj. Marina Tadić te masira. Svaka ti čast, moj. Jel hoćeš još? Uvidim da voliš grubo, ovo stvarno nije baš... Hoćeš još? Pa još malo, nije problem. Još malo? Još malo. Hoćeš u donjem ili u gornjem delu? Gornji, gornji. A gornji? Gornji. Donji si mi slomila, imaš jake ruke. Pa vežbam, vežbam. Neka ovo bude završnica. Nećeš više? Neka, nemoj više. Pa zašto? Otvori okice, lepi. Kako i posle ja i Dijana samo s tobi, a? E, moj. Pa nisi valjda stvarno mislio da će Marina Tadić da masira čoveka prvi put ga videla u životu. Hvala ti, Sveti, hvala, mnogo ti hvala. Ovo nije normalno. E, pošto smo mi malo se zapričali dok smo radili to sve što smo radili, malo je onako rešije. Malo je rešije, ali nadam se da će vam se to svideti. Mogu ti reći, posle one masaže će mi prijati jedna klopica. Jel da? Kako je bila lepa masaža, kako sam te lepo masira, Marina. Hvala, je bila divlja masaža. Samo nešto da te pitam. Ja sam našla nešto u kuhini. Ovo. I ja bih želela da ti tam pokloniš na ono sećanje na tebe. Ajde, budi čovek. Ili ako miš može neku čokoladu. Čokoladu? A? Joj, čekaj da vidim, stani. Malo prišim. Pa ja sam baš spremio čokoladu. Majke. Bila si divna, znači... A dobijam i ovo. I to dobiješ. Daj čokoladu. Uzmi čokoladu. Hvala. Za onu masažu si zaslužila mnogo više, ali eto. Hvala. To je jedna pažnja malo onako za tebe. Došao i ovaj trenutak. Da sumiram utiske, Marina dok se hvali tu sa čokoladicom. Nije, ja se hvalim s ovim. I s tim. Kako ti se čini, osim mene na masaži? Tebe na masaži. Kako ti se čini sve ovo, zadaci, Marina, kompletna emisija, pričaj nešto čoveče, neću ja ti značim reći iz usta. On je i dalje u šoku. Ma, on je u šoku. Posle one masaže sam u šoku, što kaže Marina, ali je emisija ekstra. Ekstra. Eto, vi, dragi gledalci, vidite, možete vi da iznemite vašu zvezu kao što je danas ovaj dečkić fini, vidi ga bajka. Iznajmio Marinu. Znači, ti si zadovoljan. Prezadovoljan, znači, devojka je skuvala. Imao si pravo na 4 žene.